Više od 60 vlasnika pasa i mačaka predstavilo je svoje ljubimce u dvorištu veterinarske klinike. Jelena Spasić iz Pirota učestvovala je na izložbi sa mešancem koga čuva skoro godinu dana, što joj predstavlja, kaže, pravo zadovoljstvo. Veliko zadovoljstvo. Zaista je prijatno kada svaki dan se probudite i pored vas je malo stvorenje koje vam unosi sreću i radost u danu. Na izložbi su učestvovali i rasni psi. Miodrag Kostadinović iz Beograda, koji trenutno boravi u okolini Pirota, predstavio je svog nemačkog ovčara koji ima 3 godine i na prethodnoj izložbi na kojoj je učestvovao ocenjen je odličnom ocenom. To je bila samo jedna izložba za cac i bila je tu neka ocena, naravno odličan 5. Koliko mu pažnje posvetite, toliko ćete i dobiti od njega. Konkretno oni su nemački ovčari, konkretno ova rasa je, to su radni psi, tako da mora da se radi sa njima i da budu non stop aktivni. Miljan Ristić čuva mladog engleskog buldoga i kaže da je čuvanje rasnih pasa, pored zadovoljstva, veoma zahtevno. U suštini jeste zahtevno, on je član porodice, zahteva svu negu i mislim, mora se voditi računa o njemu što se tiče ishrane, kupanja, čišćenja od parazita, ne znam ja, tako da bukvalno član porodice. Tanja Danković iz kompanije Royal Vet kaže da stručni žiri odlučuje o nagradama za najbolje pse i mačke, a ova kompanija dodeljuje vredne nagrade. Prva tri dobijaju vaučer od 5000 dinara koji mogu unovčiti u apoteci veterinarske klinike Pirot. Ostali koji ne prođu na današnjem takmičenju. Nastavlja se glasanje putem Facebook stranice na našoj stranici Royal Canin Srbija. Glasanje traje 2 nedelje. Opet prva tri koje dobiju najveći broj glasova dobijaju takođe vouchere od po 5000 dinara i tih 6 učesnika učestvuju u godišnjoj nagradi koja je krajem godine. Glavna nagrada je obezbeđena hrana i zaštita od buva i krpelja tokom cele 2020. godine. Izložbe su osim nagrada osmišljene i za druženje vlasnika pasa i mačaka, razmenu iskustava i dobijanje saveta o tome kako da brinu o njihovom zdravlju. Najveća briga za pse treba da vode sami vlasnici, znači treba na vreme i obavezno da je vakcinišu protiv besnila, da obavezno budu čipovana, da imaju pasoše i što je jako bitno, znači to se radi o kućnim ljubimcima, da se vrši dehermantizacija barem 3 puta u toku godine. Nažalost, mnogi koji čuju svoje kućne ljubimce ne pridaju toliku važnost i toliku pažnju, pa vrše dehermantizaciju i jednom godišnje ili jednom, što može da se odrazi na zdravlje ljudi. Jer sama dehermantizacija služi zbog zdravlja i pasa i životinja, jer liste koje se nalaze, paraziti koji se nalaze u crevima mogu da prouzrokuju dosta obolenja kod čoveka. Ovo je druga po redu izložba koju su organizovali veterinarska klinika i kompanija Royal Vet, koja je distributer jedne od najkvalitetnijih hrana za kućne ljubimce.